ja ode. Dobar dan, dobar dan. I ja njemu donijela papire, rekla šta, to što se ja napravila i da bi se ja ponovo nešto kao žalila. I on meni kaže, ostavite papire i dođite tad i tad i ja dođem tad i tad i on... Ja... On je učinio nešto što je mene u stvari... Ja nisam imala puno posla sa advokatima u životu. A ja jesam, pa onda, odnosno upoznala sam. I on je bio jedna vrsta nekog novog iskustva. Mislim, stvarno nisam imala posla sa advokatima. Prvo i, ja sam došla, to je bio ured, jel, i tako, i ja dođem, a on ti sjedi na toj stolici iza tog svog stola, žena mu čini mi se nekakva tajnica, i ona donese kavu, a on stoji, sjedi i molim te digne noge na stol. Za vrijeme tog vašeg službenog. Točno. I priča, on priča, ja ni bele, niko nije ni pogledao te moje papire, ni to priča. On ti je pjesnička duša. Čekaj, niti ja znam da li on to pogledao, nemam pojma. Možda i čovjek ima PTSP, šta ja znam. I uglavnom on počne pričati neku svoju priču i između ostalog on 3-4 puta kaže, draga moja gospođo, ja ću vama reći, vas u Vukovarce prodali. I u to je trajalo tako neko vrijeme, ja sam popila tu kavu. Čekaj, ko je prodao? A vas su Vukovarce. Aha. I ništa, kao gotovo taj sastanak, nismo šta radili, nismo šta zaključili, ništa. A ti konkretno želiš? On mene naruči ponovo, a ni riječi nije govorio, niti o cijeni, niti ništa. A ona osoba koja je mene preporučila, kao s njim se nagodiš kad bude sve gotovo, onda nekakav procent ili nešto, nemam pojma. I ja dođem drugi puta, dođem treći puta, sve skupa sam bila 4 puta. I svaki puta se ta scena ponavljala. Vas su Vukovarce prodali. Da, mislim, u tom smislu ali, šira rečenica. Ja priča, ali neki tu zaključak. I jebi ga, ja sam taj puta već bila malo nadrndana. A baš kako nisam bila, nisam ja baš onako, znaš, tako baš dobra osoba. Pogotovo kad me iznerviraju. I puknem. I ja sam se digla i rekla sam njemu ovako, gospodine Vekiću, kad su nas Vukovarce prodavali, a mene nešto memorija u tom smislu dobro služi, ja se sjećam da ste vi bili ministar u vladi, ministar policije u vladi. Tada. Ako je nas neko tada prodavao, onda ste vi, gospodine, bili trgovac. Aha. A Boga mi se ja sam namrijala. I ja bih vas molila, jesam, i ja bih vas molila, dajte mi moje papire. I ja neću više sama imati nikakva posla i uzela sam na svoje papire, on je bio prilično iznenađen, ja sam izašla van, ali ja sam to rekla zamisli ovim tonom. A kad sam izašla van, trebalo mi 3 dana drhtavicu. Da, mirno si rekla, Ljudi Boži. Ali jesi dobro reagirala? Pa nisam dobro reagirala, da sam strpila, se čutila, zavljezala, možda bi imala mirovinu. Ne mogu ja sad reći sigurno, ali možda bi. Ali ovako si si odrezala ovako, u granu. Ovako se nikad nigdje nisam želio zdravo. Ajme meni. Pa to pizdilo. Ajme meni.